Dame i gospodo, počinje novi ritam grada. Vaš domaćin, Branko Petrović. Ako vam se nešto ne sviđa, promenite. Ako ne možete da promenite, promenite način na koji razmišljate o tome. Dobrodošli na naše novo druženje. U emisiji govorimo o vinima, kolačima, slušamo dobru muziku, pričamo i o književnosti. Ko ume da se raduje, ima i čemu da se raduje. Ko ume da pati, često pati bez razloga. Vreme je da naše 195. druženje počne. Dobrodošli. Muzikom do dobrog raspoloženja. Pletene korpe od papira. Sitni kolači i praline. Vina iz Prokuplja. Okean koji misli. Gledate Ritam grada. EPP. Kompjuterizovani perimetar, funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Ako želite da priredite nezaboravnu zabavu za vaše mališane, igraonica Zeka je pravo mesto za vas. Sasvim komforan, ali i bezbedan prostor uz mnoge animacije učinit će da vaše dete ne zaboravi svoju žurku. 065-97-40-329. Dobrodošli! Salon lepote Mimi, svečane i modne frizure, make-up, tattoo, airbrush, solarium, lampe, najnovije tehnologije, nega kose botoksom, hidratacija peelingom, korak dalje u tretiranju kose uz Olaplex, japansko iscrtavanje obrova, trajna šminka kapaka Yusena, relax masaža. Salon lepote Mimi. Salon lepote Mimi. Gledate Ritam grada, radio televizije Stara Pazova. Gledajte emisiju U ritmu Pazove. Ja sam Vanja Bulić, pa evo pozivam vas uletiti u ritam kao i ja. Uživajte! Poštovani gledalci, muzikom započinjemo naše druženje. Moj i vaš gost, koga ćemo kasnije čuti kako peva, Darko Damjanović, dobro mi došao. Dobro večer, bolje vas našao. I suboti što mi dolaziš, godinu dana tek pevaš. Što si pevaš, recimo, što nisi nešto drugo? Voliš da pevaš? Otkrio sam taj talenat i drugi su mi rekli da se time bavim. Ja sam prvo saslušao, pa sam onda na kraju doneo odluku. Dobro, jesi samo kritičan, ali prihvataš kritike da li ti dobro pevaš ili ne, ili ne. Ti znaš da dobro pevaš i nema ko što tu da priča. Tako je. Dobro. Kaži mi, imaš porodicu, mlad si, koliko ti je ono godina? 23. 23 i... Imam malog sinčića. Dobro, kako se zove sin? Filip, pozdravljamo i suprugu. Kako uskađuješ vreme za kući, radi se? Pa gledam sve da bude to jednom mestu. Dobro, gde možemo da te gledamo, slušamo? Sem subotište, ali još negde nastupaš. Jer se rade veselja, jer se radi... Šta se radi? Veselja slabije, više radim klubove. Novi Sad. Dobro. Beograd. Ovde, pazovački neki klub, je li bilo nekih Pazov, ponuda? Ja sam imao 2-3 ponude, ali sam odbio, nisam imao vremena, tijek je bio mali, sinčići, sad to već dolaze druge svirke. Jel te očekuje možda neka autorska pesma, jesi o tome razmišljao da imaš neku svoju pesmu? Pa još sam razmišljao malo usavršavanja, pa ću onda, ako da Bog, napraviti. Hvala ti lepo, prijatelji naše emisije te pozdravljaju, hvala lepo što si bio moj gost. Pozvaćemo naše drugare Željka i klavijaturistu Branimira da nam se priduže, pa da ti nama lepo i zapevaš. Hvala lepo. Hvala, prijatno. Nastavljamo dalje, poštovani gledaoci. Uživali smo uz Darka i Branimira, a sada je sa nama Željko Gustov. Dobro mi došao. Bolje vas našao. Evo da nam kažeš nešto o sebi, dugo već pevaš. Mi kada ukucamo tamo na YouTube-u Željko Gustov, dosta toga možemo da čujemo od tebe. Pa, da sad spominjem Saš, ba najbolje bilo da ne spominjem. Mlađi si od mene i teži si. Ima dosta staža, tako da ne bi baš, ali ajde. Drugi put ćemo to spomenuti, ta definicija dobro, tačnije. Kada dođe nova ploča, odnosno, da, tako, ja sam još uvijek na pločama, kad bude novi CD. Biće, ako da Bog. Započeli smo sad, treba da završimo. Dobro.
Da, od Ava Ponča. Evo da kažem malo, sprema se taj novi CD, tvoj... Pa sprema se već duže vrijeme, samo ovaj... Financije u pitanju. Tako je, neću sada nešto izmišljati drugu neku priču, financije, da. Tako je. Nije to baš tako više ni jeftin sport, kao što to možda nekad bilo, jel? Pa dobro, nikada to nije bilo jeftino, pa, je to bilo skupo. Imali su prilike, bar jel, oni što su vredili, što su mogli da naprave nešto, njih su i te izdavačke kuće i forsirali i snimali. Sada i toga da, nema. Sad, nažalost. U stvari, sada ima Grand, ima City i ima Bijeljina, ili tako, i nema neki, i nema produkcija toliko kao što je nekad bilo. I PGP RTS ko... Pa, jest. Redko koji ide tamo. Jeste, tako, ali ako je na samom finansiranju, onda to... Onda. Dobro, gde radiš, gde možemo da te slušamo, gledamo? Jel si sa Branimirom i sa ovaj, pa, evo, ja Darkom sam, ili... Pa, sa Branimirom sarađujem već duže vrijeme. Bili smo u prilici da radimo već druga, treća godina, jel? Nažalost, ovdje sad trenutno, što se tiče kafana i lokala, ja sam, i što kažeš, sam si rekao, malo prije godina ima, ali ovaj, više radim veselja i tako da... Jeste skupi ili se dogovaramo? Uglavno, pa možemo se dogovoriti, da. Ovim putem pozdravljam naravno dobro. Sve vas i vaše gledalce. Ovaj. Jesi pevao ovdje negdje u Pazovi, okolini, Inđija, pa bliže, dalje? Nisam. U Sremu jesam Šabac, ovaj, Šabac i Mačo, jel? Sremski Jarak, tu sam bio dugo i tako da. Dobro, sad kad te čuju, odmah će te angažuju. Pa ja se iskreno nadam. Je. Hvala što si bio moj gost. Prijatelji, naši medicini pozdravljaju. Dođi mi sa novim pesmama. Hoću. Da uveseljamo malo naše gledaoce i da uživamo. Ti si dobar pevač. Biće mi drago. Meni se dopada kako biće mi drago. Hvala najljepše. Hvala lepo sa najbolje. Pozdravljam vas i vaše sponzore i naravno vaše gledaoce. Pažnja, dragi gledaoci. Gledate emisiju U ritmu Pazove. Ne menjajte kanal. Ostavi daljinski upravljač. Moje ime je Srđan Jovanović, ja sam stand-up komičar. Gledate emisiju U ritmu Pazove. Nastavljamo dalje. Poštovani gledalci, moja vaša gošća Rada Novaković, pletene korpe od papira. Je li tako, Rada? Dobro mi došli. Bolje vas našao. Dolazite mi iz Banatskog Novog Sela. Koliko je to od 18 km od Pančeva, ali da, tako? Da. Pa prilično vam je trebalo da dođete do mene. Hvala lepo što ste me ispoštovali i došli. Evo malo da mi kažete, svašta ovdje imamo. Ovo je jedan cegečić za pijacu. A Bože zdravlja da imamo i koji dinar pa da možemo da napunimo ovaj ceger. Ili je to namjerno ovako mali pa da ono, tamo koliko imamo novca. koliko dugo se bavite ovim lepim zanatom? Korpe izrađujem 4 godine. Korpe pravim od starih novina i od kartona. Bojim ih i ukrašavam dekupaž tehnikom. Je li ima toliko novina da se snađete za novine? Snađim se. Ajde, objasnite nam tu proceduru. Znači, novine se zavijaju onako ili tako? Novine se seku, trake 10 cm široke, uvijaju se, prave se štapići. Ja ih trenutno nisam ponijela, zaboravila sam. Dobro, nećemo sve. I sa tim štapićima se plete, posle se to gotova opletena korpa se boji. I ukrašava. Koliko vam je trebalo recimo za ovu korpu da je napravite? Se pa ceo prostiz da bi se sve završilo treba 2-3 dana. Je li ovo smeta kada možda nešto pokisne ili moramo da vodimo računa o tome? Pa ne sme dugo da stoji u vodi. Može da pokisne, može da se pokvasi, ali ne duže od dan, dva da bude mokro, mora da se osuši. Možete li da živite od svog rada? Ne. Naravno ne, da ne. Ne. Kažite mi, evo ovdje ste još svašta doneli. Sad pred nama je i Uskrs, pa možemo recimo ovako nešto lepo da poručimo. Da, to su tako... uskršnje korpe zeka, su uskršnja jaja. Dobro, to ovo u vašim rukama. Ovo je kutija za raznoraznu namenu, za čuvanje raznoraznih sitnica. Ovo je poslužavnik, ako se ne varam, ili tako. Dobro, ovo je za saksiju, korpa ili tako? Za korpa za novine. Za novine? Da. Meni se činilo kao da može i saksija. Može i saksija, ali korpa za novine. Kako smišljate šta ćete da napravite? Ili imate neku ideju, neku poručbinu ili kako već? Pa uglavnom, već moje mušterije znaju. Hoće, traže. A ja malo gledam, ruski sajtovi su, ruskinje su u tome zaista. One su neprevaziđene. Da. Gdje možemo da ovo kupimo? Možda preko... Postoji vaša Facebook stranica? Postoji Facebook stranica, razno razne manifestacije. Ja sam također član jednog udruženja žena. I ćerka li tako? Banata. I ćerka vam pomaže? Da, ćerka mi pomaže u izradi korpe. Ona je uglavnom zadužena za dekor, za lepljenje salveta. To je uglavnom njen posao. A sve ostalo radim ja. Šta ste ostavili kod kuće? Ste nešto počeli da radite? Ili? Da. Spremam se za 8. mart. A da, sada će praznik žena. Trebalo bi svaki dan da bude 8. marta, ne pa, samo taj 8. Pa trebalo bi, ali...
Rado, hvala što ste bili moja gošća, što ste me ispoštovali, ipak ste prešli veliku daljinu i došli. Gledaoce, ukoliko su zainteresovani, Rado Novaković, Facebook stranica, i mogu nešto od ovoga da poruče. Da. Ili jednostavno da nešto vam daju predlog pa da vi napravite. Naravno. Poslužite se kolačima i moje gošće, Gordane, koja je lepo ako ovo napravila kolače. Mogu su lepi kolače, lepo izgledaju. Hvala lepo i dođite mi opet. Naravno, hvala vam. Gledate emisiju Ritmu Pazove, pozdravlja vas Rada Đurišćin. Nastavljamo dalje, poštovani gledalci, nešto što ja jako volim, a to je nešto što je tako dijetalno i dobro, slatko. Gordana Goca Vojnović, moja gošća, dobro mi došli. Bolje vas našli ste. Dolazite mi iz Beograda. Beograda, da. Završili ste pedagoški fakultet, ali nikad niste radili? Višu pedagošku. Radila sam, ali sam prestala s tim kad sam rodila devojčicu i onda sam krenula da se bavim ovim poslom. Slatkim zalogajčićima. Tako je, bravo. Tako upravo i glasi vaša Facebook stranica, ali tako? Facebook stranica glasi Gitsko medenjaci, da se bavim medenjacima, i imamo Facebook profil Goca Vojnović, sitni kolači i praline. Dajte koji medenjak da uzmemo da vidimo kako to lepo izgleda. Recite mi, eto ovde svašta imamo. Ovo je baš spremno za predstojeći praznik za zaljubljene. Crvena, bela kombinacija sa rozim. Znači za 14. februar. Za zaljubljene. I oni koji nisu zaljubljeni? Pa i oni koji nisu, naravno. Medenjaci se prave za razne proslave, za rođendane, za svadbe, za veridbe, za dečije rođendane prvenstveno. S tim sam krenula pre godinu i po dana, a sa ovim se bavim već 30 godina. Šta još ovdje imamo? Ovdje imamo isto praline. Sa raznim punjenjem. Lešnik, badem, kokos, malina, jagoda, grilijaš, šta god ko hoće i šta god ko naruči. Znači, po želji mušterije. I koliko hoće. Ali par dana, od 100 grama do 3 kg. Ali moraju i par dana unapred, ali obavezno, tako? Obavezno. Najmanje 4 dana ranije. To važi i za medenjake i za praline, za sitne kolače. Može i 2 do 3 dana. Kako su reakcije vaših kupaca? Pa, jel vam se ponovo vraćaju, jel su zadovoljni? Da. Ja sam se specijalizovala za suvo voće. Znači, ne radim obične kolače tipa bajadera, rozne torte. To je ovo, je li ima tako? Ima i toga, da. Dobro. Kolači ovo sam vidio, ovo mi što zanimljivo. Ovo je kajsija, šta je ovo? To je kajsija sa lešnikom. Kajsija, da. Urma sa bademom, razne kolačići od oraha, razne kolačići od višnji. Imamo ovo je arapski kolač, zove se Mama Molou. A zašto ste recimo izabrali da bude taj arapski? Da budete druga. Zato što je ukusan. A šta je? To su kao naše vanilice ili tako? Pa slično, ali se dodaje sok od pomoranđe urma unutra. Dobro, za cenu se dogovarate zavisno od količine ili imate neku striktnu cenu? Ne, imam cenu standardnu koja je za sve vrste kolača ista. Malo ste nešto skuplji u odnosu na ostale zbog svega ovoga. Cena je 1000 dinara po kilogramu, nema tu šta da se krije, to je ta cena. Naravno. Praline su 1300 dinara po kilogramu. Ovako ih dobijemo, ali tako lepo zapakovane? Kako ko želi. Ovo su praline koje su spakovane za poklon. A mogu da se pakuju i najobičnijim kutijama. Znači, šta ko želi? Da li želi za svadbe, da li želi za slave, da li želi kao poklon, da li želi 100 grama, da li želi kilogram, po želji, kako hoće. Pozdravimo vašu čerkicu, koja je slatka, interesantna da. I koja vam pomaže. Imam čerkicu 5,5 godina, da, ona pomaže u svemu tome, a najviše da pojede nešto. Pozdravimo i supruga i on je svakako vama pomogao da se ovo donese i da se ovako bude lepo. Gordana, hvala lepo što ste bili moja gošća. Želim vam puno uspeha i želim da gledaoci pozovu 063-76-94-105 i da poruče ako žele sve od ovoga. Da, šta god ko želi. Prijatelji, naše emisije vas pozdravljaju. Hvala što ste bili moja gošća. Hvala. Ovo je za vas. A praline? Mali poklončić. Dijetalno, naravno. Ako je dijetalno, znači sve je dijetalno. Da, prave se bez šećera. To smo zaboravili da kažemo. Svi kolači se prave bez šećera. Zato što su... A šta dodajete umjesto šećera? To je tajna. Da. Hvala lepo i sve najbolje. Hvala. Počnimo ljubav iz početka, od prvog zagrljaja tvog. Ja sam Marina Stefanović, vokal i umetnik. Gledajte u Ritmu Pazove. Nastavljamo dalje, poštovani gledaoci. U kadru vidite vina, o njima ćemo i pričati. Vinarije Doja Prokuplje i moj gost, Goran Mitrović, menadžer. Dobro mi došli. Bolje vas našli. Da nas malo upoznate.
samo vinarijom i naravno poziv gledaocima da obavezno probaju ova vina. Poziv gledaocima da obavezno probaju naša vina, a kad ovaj sneg prođe da i posete našu vinariju u okviru koje se nalazi i prostorije za vinski turizam, znači imamo opremljene apartmane, tako da gosti mogu da dođu i da uživaju generalno u podneblju i topličkom vinogorju koje pruža zaista veliki užitak. Ako smo malo više raspoloženi od vina, znači možemo tako malo je, i da se odmorimo. Tako je, možemo i da se odmorimo uz lokalnu hranu, nudimo lokalno vino. Rekao bih nekoliko reči o samoj vinariji. Vinarija Doja je porodična vinarija koja se nalazi u Topličkom vinogorju, tačnije između Prokuplja i Blaca, još tačnije potez Srednji Breg između Donje Šanice i sela Zdravenje. Sami vinogradi na koje smo jako ponosni, skoro znači nekih 20 hektara je trenutno u šestoj godini roda, se nalaze na jugozapadnoj dispoziciji obronaka planine Jastrebac. U pripremi je u narednih par godina još 30 hektara koji se nalaze u okviru same vinarije. Znači, praktično vinarija je locirana na jednoj padini, sunčanoj padini, koja većim delom dana znači, pokrivena je suncem, što je brižljivo birana lokacija za same vinograde. Još od davnina je poznato da se vino, recimo Francuzi vole da kažu da je to hrana. A mi smo, Srbija inače i pre Drugog svjetskog rata ili period pre toga bila, da kažem, veliki proizvođač, izvoznik vina, što u Francusku, što i ostale delove Evrope. Kod nas je trenutno vinari Doja dominira Prokupac, prevashodno, jer je to prosto nešto najnormalnije da vi iz Prokuplja se prilagodite i jednostavno radite sortu koja je već 1000 godina prisutna na tom lokalitetu, a to je Prokupac. 50% naše proizvodnje se zasniva na Prokupcu. Ostale sorte koje su zastupljene je od crvenih, je znači još Cabernet i Merlot, i imamo od belih takođe Chardonnay i Pinot Grigio. Samo ste mi doneli ove dve vrste? Dve etikete su, trenutno vidimo dve etikete koje su na tržištu od novembra meseca. Doja Belo. Doja Belo je kupaža 50% Chardonnay i 50% Pinot Grigio. I imamo roze, on je od čistog Prokupca. Naravno, crvena sorta Prokupac, čist Prokupac se planira za prvu polovinu oktobra. Trenutno se nalazi na odležavanju u drvenim sudovima i znači bit će spremno za jesenju sezonu. Vaše vino uz nešto suhomesnato ili uz ribu? Pa da. Vina generalno, slaganje hrane i vina je danas, da kažemo, dosta izraženo i prosto hrana dobija sva pozitivna i ističe svoj ukus tek kada se proba sa odgovarajućim vinima. Uz bela vina idu laganija bela mesa, laganija hrana, uz roze, nešto malo grilovanih stvari, može i crvenih laganih crvenih mesa, a uz crvena vina idu, znači da kažemo, zbeljnija crvena mesa i ta malo teža hrana. Jurane, hvala lepo što ste bili moji gost. Prijatelji naše emisije vas pozdravljaju. U savjet gledalcima da posete vašu Facebook stranicu i da probaju vina. Hvala i vama, ovo je za vas. Hvala lepo, sve najbolje. Ja sam Drina Pešić, balerina u Narodnom pozorištu u Beogradu i obavezno gledajte emisiju U ritmu pasove. O knjigama, poštovani gledalci, u narednim minutima i to Solaris knjižara i Milan Žurić, moj vaš gost. Dobro mi došli. Hvala vama na poziv i bolje vas našli. Preko 20 godina postoji knjižara i ako smo u Novom Sadu da dođemo do Sutjeske 2 i Kolosrpskih sestara pre dva, ali tako? Da, do Sutjeske 2, do čuvenog Spensa, bolje znanog Spensa, sama firma je nekim preregistracijama registrovana Kolosrpskih sestara, to je, ne možda, moja redakcija, ali na starom i čuvenom Spensu, na istom mestu već preko 30 godina od kada je napravljen objekat i kada je svremeno bila Nolitova knjižara, koja je 1994. godine pretvorena u privatnu knjižaru i izdavačku kuću Solaris. Tako da ove godine, baš u februaru koji evo počinje, će izdavačka kuća Solaris proslaviti 22. rođendan.
Svaka čast, odlično, lepa. Pa eto, malo stvari da traje, pogotovo iz oblasti kulture i jeste. Nešto što zavisi od privatne inicijative, truda i rada da je opstalo tako uspešno 22 godine. Ovo je samo deo onoga što vi nudite, ali u svakom slučaju meni je zanimljivo da je to stalni popust, što mi je vrlo bitno, potom najnovija izdanja i prijatna atmosfera, pa kućemo bolje. Pa da, mnogi po tome bavite muzika, probrana, sjajna, već evo dve godine mi smo... Pošto je knjižara poznata po tome da se zarad atmosfere bolje sluša probrana muzika, dodeljujemo i muzičke nagrade najslušanijim pesmama u knjižari. Ustanovili smo i knjižarnu nagradu po autoru knjige Solaris, po kojem nosimo ime Stanislavu Lemu za doprinos knjižarnoj fantastici na srpskom jeziku. Ove godine ćemo dodeliti drugi put nagradu Stanislav Lem, a ovo jeste samo deo svega onoga što smo radili 20 godina. Mnogo knjiga su rasprodani tiraži, nešto toga živi već dugo godina kao long seller, a ne samo best seller, traje i obnavlja se, a ovo je eto ono što je uspelo da dođe da donesemo u Pazovo i da smestimo ovde na Stočić. Uglavnom ono po čemu smo najpoznatiji, produkcija iz prošle godine koja je sada aktualna. Dobro, evo da mi predstavite neke od izdanja i što savjetujete da pročitamo ono što nismo. Pa evo, mi se uporedo bavimo i promocijom i izdavanjem knjiga na srpskom jeziku kao i prijevodnom literaturom. Pa smo tu najpoznatiji, imamo tu čast da smo mi ekskluzivni izdavač za srpski jezik i teritoriju Srbije najčitanijeg i najtiražnijeg svetskog pisca Dena Brauna, koji je sa njegovom najpoznatijom knjigom Da Vinčijev kod, a Inferno je knjiga koju je poslednju napisao 2013. S uzbuđenjem očekujemo najnovije delo iz njegove književne radionice koje ćemo takođe objaviti. Potom su tu knjige koje su naišle na odličan prijem, pošto ih i dugo nije bilo, već pomenuti Solari Stanislava Lema i prošle godine objavljena knjiga Eden. U pitanju su knjige naučno-fantastičnog žanra. Isto tako čitaoci ne znaju već 20 svih ovih godina po izdanju knjige Hobbit. Bili smo poznati po Pekićevim izabranim delima. A ono što je zanimljivo za prošlogodišnju produkciju i ono što je aktualno u ovoj godini, to je knjiga savremene beogradske spisateljice Rekvijem za jedan dan Lidije Ćirić, koja je dosta prisutna u medijima, radi vrlo intenzivne promocije, vrlo neobična, jedna svež dah na našoj književnoj sceni, pomalo i provokativan autor o kojem će se tek čuti, a mi smo imali tu čast evo da objavimo njen književni prvenac. Tu su potom i knjige našeg kolege i poznatog srpskog prozaista i pripovedača Saše Radonjića, koji je također dužin svih ovih 20 godina i pre toga u Nolitu radi kao knjižar, a zanimljivo je još da smo reaktivirali, želeći da ponovo predstavimo srpskoj publici i knjige Milice Mićić-Dimovske, čuvanje na jednu od najzanimljivijih novosadskih pisateljica koja je pre tri godine preminula. Tu su takođe knjige domaćih autora Predraga Malića, Sudar Polova i Super Spiho Pimp Superstar, a između ostalo, znači to ono što se tiče naše produkcije, knjige Patrika Ziskinda, koji je, evo, samo da to pomenemo, najpoznatiji po svoj široj publici po knjizi Parfem, koja je ekranizovana pre nekoliko godina, a tu su i četiri knjige priča ili kraćih romana, novela Golub, Kontrabas, Tri priče, jedno razmišljanje i priča o gospodinu Zomeru. U svakom slučaju, mnogi ljudi već znaju za nas, nove generacije čitalaca koje stasavaju takođe dolaze. Mi smo onako i jedna već postali kao knjižarski dinosaurus i recimo retko ko je uspeo da ostane u našoj zemlji da se bavi knjigom na taj način. Na našim policama imamo preko 35.000 različitih naslova knjiga, pa pomnoženo svaki sa količinom izađe i preko 100.000, ali u ovom vremenu neke gde su uglavnom prodavnici ranije vođene isključivo logikom profita, mi ostanemo kao neko ko se trudi da ponudi sve ono što je fizički moguće da dospe u knjižaru, da se drži na policama, a budući da smo, da ne kažem, stari i iskusni, ali u najboljim knjižarskim godinama, svi koji smo došli tu kao studenti i zaljubili se u taj specifičan posao, spremni i jurni da uvek damo informaciju i razmenimo znanja o tom nepreglednom moru knjiga. Gledalci mogu da posete vašu Facebook stranicu, internet stranicu. Facebook stranica Solaris knjižara, internet stranica shop.solaris.rs, mogu da poruče knjige i kupe ih, sve ono što držimo na policama, sve ono što nije fizički tu možemo da pokušamo da nabavimo, tako da nastavljamo i dalje da ispunjavamo zahteve svih ljudi. Ljudi često znali su da nas zovu i čak i kad
kad znaju da nigde ne mogu da nađu knjigu, ponekad za knjigu koju mi i nama desi se da propustimo kroz radar pažnje, pa nema je recimo ni na Google, nema je slike, ali mi iskočimo kao neko ko ima, pa onda krene potraga za njom. Isto tako ljudi su znali da nas zovu sa raznih kvizova, organizatori i producenti, da nas pitaju za pitanja o autorstvu, za neke knjige, tako da... Kad smo kod poziva 021-662-4387, radnim danom od 8 do 20, subotom od 9 do 7 časova. Da, prijatelji naše emisije vas pozdravljaju. Hvala lepo. Gocine kolače ste probali. da, i vino. Evo za vas onda poklon, knjiga po kojoj nosimo ime. Hvala na pozivu još jednom i verujem da ćemo Hvala lepo, kada smo u Novom Sadu. Da, doćemo. Spence i Solaris, nekad omiljeno mesto, svratište i dalje. Spence je sad malo manje posećen, ali mi tu i dalje opstajemo na tom našem uglu i ljudi nas uredno posećaju. Hvala lepo i sve najbolje. Hvala vama takođe. Gledate Ritam grada. EPP. Kompjuterizovani perimetar. Funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Ako želite da priredite nezaboravnu zabavu za vaše mališane, igraonica Zeka je pravo mesto za vas. Sasvim komforan, ali i bezbedan prostor uz mnoge animacije učinit će da vaše dete ne zaboravi svoju žurku. 065-97-40-329. Dobrodošli! Salon lepote Mimi, svečane i modne frizure, make-up, tattoo, airbrush, solarium, lampe najnovije tehnologije, nega kose botoksom, hidratacija peelingom, korak dalje u tretiranju kose uz Olaplex, japansko istrtavanje obrova, trajna šminka kapaka Yusena, relax masaža. Salon lepote Mimi. Salon lepote Mimi. Ko traži odlikovanje, nije ga ni zaslužio. Ako ga je zaslužio, njemu nije ni potrebno. Hvala što ste bili sa nama. U sljedećoj emisiji govorimo o kozmetici, muzici, nakitu i tortama. Ko lopovu gleda u prste, i sam je lopov. Gledamo se 8. februara u 18 časova. Uzdravlje i svako dobro. Bio je ovo još jedan Ritam grada. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.